U karateu svi koji odu na premier ligu, svako može svakoga da pobedi. Tako da to želim da Piroćancima kažemo, jer ja sa nestrpljenjem gledam, prvo si dobio, drugo si dobio, sad gledam kako će žreb dalje, ko će ti doći, da li neko ko ti odgovara, ne odgovara i tako dalje. 2018. godina je bila igra sudbine, rekao bih, s obzirom na to da je bilo trenutaka kad si mogao da budeš prvi, ali si nažalost izgubio, jer u jednom nesmotrenom trenutku ili neko od sudija uradio nešto i nisi uspeo. Pa dobro, takav je sport. Jednostavno... Nisu svi sportovisti. Ne, nisu. Takav je sport generalno, sad sa nekim drugim parametrima koji tiču na, recimo, tu takozvanu sportsku sreću, ali definitivno postoji razlog zašto su oni koji su u vrhu konstantni najbolji. Tako da ne bih sada tražim izgovore da je sudija ili neki drugi parametar, ali definitivno nekad mora i malo sreće, treba da se poklopi. Ja sam sad tu, da kažem, u vrhu, gubim, prošla evropska sam izgubio za bronzu, sad sam izgubio od Ukrajinca koji je vicešampion sveta u četvrtfinalu evropskog prvenstva, bilo je 2-2, prvi poen je dobio na challenge, na nešto što je ono, moglo ni na jednu ni na drugu stranu, tako da sam jako blizu svih tih stvari, ja s druge strane jako daleko. Sad, da li ću uvijekad prelomiti da budem, da kažem, svetska elita što se tiče i rezultati nekih konstantnosti, to mislim da je samo na meni i na nekom mom daljem radu. Ali definitivno što se tiče tih premier liga, tu je zatvoreni krug ljudi, samo 64 mogu da rade, tu se svi znamo, bukvalno... I svako svakoga može bukvalno pobediti. E, to je ta vrednost. Samo trenutak jedan odlučuje. E, u tom trenutku, ako budeš reagovao kako treba... To je nevjerovatno. To je, mislim, evo sad se desilo na svetskom prvenstvu, radio sam sa Belorusom, koga znam jako dobro, iz mlađih kategorija se znamo. On je dobio, njemu je bio dan, da je to, ja ne mogu da vam pišem, sledeće kolo je dobio svjetskog prvaka Aragu, ovog Japanca, dobio ga 6-0. Ono, a s toga se mučio, da. I jednostavno je krenuo i onda posle je protiv Hrvata, koji je bio kasnije svjetski prvak, Hrvat, isto moj dobar prijatelj, ono, radimo svaki turnir, svaki drugi turnir, radimo zajedno, povede 3-0 i onda se samo okrene meč i ne povuče ni mene u repasaž, izgubi i on na kraju izgubi za bronzu. I jednostavno je takav sport da je ono, potpuno ludilo ko koga može tu da dobije. Neka imena su, da kažem, konstantna i traju, ali onako, da kažem, svi mi ostali se tu borimo za u nekim stepenicama po koncentraciji, po iskustvu, po načinu borbe, po načinu upoznavanja protivnika tokom borbe, podigao si lestvicu. Šta ti još nedostaje to? Da li možda neki trenutak nepažnje, neša u uglu, još po nešto. Šta je to što bi... Čovjek ne zna, kad bi znao šta mu nedostaje, on bi bio šampion sveta svih vremena. Ali šta osjetiš u borbi? Zašto nisam? Pa, to je dosta onako kompleksnije, s druge strane jednostavnije. Ja tek sad, evo 24, ulazim 25. godinu, mogu kažem da sam dovoljno zreo, da imam dovoljno mečeva iza sebe, tek sad vidim koliko stvari ne znam. Tako, da. Koliko stvari ne znam i koliko stvari mogu bolje i koliko treba bolje da budu i koliko detalji neki odlučuju o tome da li ćete da pobedite ili ne, da li ćete biti za delić sekunde ispred vašeg protivnika, pošto je nama reakcija najbitnija stvar. A to su upravo neke stvari koje ispravljamo na treninzima, da li će rotacija kuka biti pola santima viša ili ne, da li ćete vi biti budni na nogama sve vreme. I onda sad tu ima toliko nekih faktora koji se spoje u jednu celinu koja se zove borba i to je dinamična stvar, toliko promenjiva, svaka borba je drugačija. Da odradite 5 mečeva sa istim borcem za redom, svaki će da bude drugačiji. I... Tako da nema sad onako nekih paterna, kao da kažem... A te sudije, jel te zaboli? Mislim, zaboli te naravno. Faktor sudija tu važan ili ne? Pa važan je, ali mislim... Svuda je važan. Verujem da
da se to vrati. I da. Uvek, ne, nekad, mislim, svi mi gledamo kad nas sudije pokradu i kad donesu neke odluke koje nisu dobre, ali na tim nekim svetskim turnirima te stvari su onako, da kažem, minimalizovane, ali se dešavaju, favoriti uvek vuku, imaju prednost kod sudija, ali ne gledamo neke stvari kad sudije povuče nešto, neki poen za vas, a vi niste svesni. Tako da je to izbalansirano.